Hej, evo me, moji stari drugovi. Ja ću vas posjetiti da lajkujete ovu emisiju. Sa nama je Aleksandar Pavić, ja sam Vova Lučić. A Maduro je sad možda i diplomatskim sredstvima napustio svoju državu i svi u Srbiji se nadaju da će tako i biti s Vučićem. Koliko god ne volimo Amerikance, to je njihovu politiku, više ne volimo Vučića. Da li je to realan scenarij? Da neko dođe, da kaže Vučiću, ej, pokušao si da nas namestiš sa generalštabom, imaš još neke afere, sediš na 3 stolice, ne može tako, paf. Pa ovako, ljudi znaju dobro moj stav što se tiče Vučića. Ali apsolutno ne bi bio za to da se to radi u moje zemlji. Apsolutno ne. To je isto kao bilo, ja sam bio opozicija Miloševiću 90. godina. Ali nikad ga ne bi predao Hagu. I oni koji su ga predali Hagu, pa dobit će svoje, to jest ili su dobili već svoje, i to govorim najpre kad dođu Bogu na istinu. Znači, to je izdaja što je uređeno. Znači, nikad ne bih to poželao da se desi Vučiću. Pod broj 1. Ali, ja gledam sad nešto drugo. Informer. Sad sam rešio da pratim zbog ovih reakcija njihovih. Zato što se svi sećamo posle izbora Trumpa, Majc Trumpe Srbine, Vučićević je balavio skoro, ne skoro. Pa onda ovo primitivno nametanje generalštaba porodici Trump i Jaredu Kušneru. I sad odjednom, kad se ovo desilo Maduru, otprilike Trump je zločincu, Trump je zlotvore, Trump divlji zapad. Znači, okrenuli čurak 180%. Meni je to zanimljivo. I treba postaviti pitanje zašto je to tako. Jer očigledno da je tu strah odjednom počeo da se manifestuje. I sad samo da mi razmislimo o tome, a zašto taj strah? Pa ima jedna stvar koju imaju zajedničko Venezuela i Srbija, a to je Dominion, to je Smartmatic. I ono što se ne govori iz Bele kuće, što se samo Trump na to je aludirao na svojim postovima na Truth Socialu, je krađa izbora 2020. godine Venezuela i Srbija. Redovno klipovi, on je samo retvitovao ono što su drugi postavljali, ali obično se pominje i Srbija i Venezuela. I budite uvereni da je jedan od razloga zašto se ovo desilo Maduru, ne ulazim sad, ovo nije, doći ćemo i do toga, da li to opravdano ili nije, ali jedan od razloga je sigurno umešanost u krađu izbora 2020. godine u korist Bajdena. Pa u Srbiji jako dobro znaju šta se ovde dešava od 2020. godine, to zna vrh vlasti i zato su, što bi se rekao, Laki malo nervozan. Druga stvar, što znaju da Trump isto tako zna, 2016. godine, sećamo se, pomoć fondaciji bila i Hillary Clinton, ono tapšanje po ramenu koje je dobio od Bila tokom izborne kampanje, Vučić, i zna Trump isto tako da je dato nekoliko miliona za kampanju Kamale Harris, isto tako. I zato ova nervoza. I sad, ko zna što se njima sve priviđa u snu? I oni su probali na jedan jeftin način koji se ne radi tako, da sada kao kupe indulgenciju od Trumpovih, tako što će da im daju generalštab. Međutim, još u martu mesecu i aprilu mesecu je ovde bio prvo Donald Mlađi, koji je jasno rekao da porodica ne želi da gradi na tom mestu, zato što je suviše kontroverzno i to im nije potrebno. I oni su tražili drugu lokaciju. Tražili su drugu lokaciju, bukvalno. Ovi su insistirali na generalštabu iz 100 razloga. Ja čak i ne znam sve te razloge, ali u svakom slučaju i na kraju mi grubo rečeno da nećemo, uopšte nismo zainteresovani za to. Čak je deo ove optužnice što je podignut za falsifikovanje dokumentacije preko koje je skinuto status kulturnog dobra, da je to, ajde da kažemo, inspirisano
iz krugova bliskih Beloj kući. Znači, jednostavno, Vučić uspeo da se zameri Beloj kući, uspeo da pokvari odnose sa Kremljom i zato odjednom imamo sad ovo Savez za nacionalnu bezbednost juče, gde je odjednom velika proklamacija kao useju svoje kljuse, mi smo svoji, principijelni, a u stvari šta? On je objavio da smo mi izolovani od strane dve velike sile koje bi trebalo sad u ovoj novoj geopolitičkoj raspodeli karata budu na našoj strani. Samo sad pominje Kinu. Ali to nije dovoljno ni približno. Prvo, Kinezi nikad ne mogu da projektuju takvu moć. To mogu da rade Rusi i Amerikanci. A ti si se upravo zamerio Vašingtonu i Kremlju. I sad mi svi treba da otprilike da prihvatimo tu potpunu zamenu teza, lažnu konstrukciju kao sad mi smo baje koje smo nezavisne, ne treba nam niko i mi ćemo sad da gradimo vojsku, useju svoje kljuse, ali smo na evropskom putu. Znači, provlači se da ćemo mi u stvari budemo vazali Brisela, a to je bila Vučićeva politika i sve vreme. I zato što on igrač duboke države i zato uspeo da se zameri Vašingtonu i Kremlju koji su sasvim suprotno od toga, a Kinezi su pragmatični. Oni pokušavaju da trguju sa svima. Znači, to nema veze s tim. Znači, Vučić i Vučićević su nervozni zbog toga. Znaju da je Dominion, da će da bude problem, tek će da bude problem i znaju da im nije zaboravljena podrška Hillary Clinton i kao i Kamali Harris. Zato ta nervoza, a sada neko oni razmišljaju o tome, ja kažem, predsednik, legalno izabrani predsednik ovde, kako god predsednike, ja nisam za to da neko dođe i da ga kidnapuje, da ga otme odavde, za to nisam, ali ako se to desi, desit će mu se kao što se desilo Maduru. Biće prodat od strane dela svog unutrašnjeg okruženja i znači jednostavno to će biti, ajde da kažemo, nešto što on navuku na sebe, a samim tim i na nas, jer je nažalost predsednik Srbije. S marketinške strane gledano, Trump kad bi sproveo pravdu u Evropi mnogo bi više odjeknulo nego tamo negde u Južnoj Americi. Pa mislim da će to da se desi. Mislim da je to u procesu. I ovo oko Grenlanda, nije to samo to što Americi potreban strateški Grenland. To je isto i polako urušavanje, svesno urušavanje Evropske unije, koje Trump apsolutno želi. Njemu su te države potrebne kao vazali i kao kupci američkih energenata, kao neko tržište, isto tako, ali Evropska unija mu je smetnja. Prvo, kao što vidimo, oni su čak i ideološki protivnici. Evo, ova nova strategija za nacionalnu bezbednost Trumpova, koja je izdata decembru prošle godine, jasno govori da će administracija čak dati podršku političkim snagama u Evropi koji se protive sadašnjem kursu Evropske unije. Znači, on je već najavio mešanje u unutrašnje poslove, ali na ideološkoj osnovi. Ja lično nemam ništa protiv toga. Zato što licemerje oko međunarodnog prava, mislim da je svima dosta toga. Trump je samo ogolio sve i sad je bar, ajde da kažemo, ne poziva se ni nekakve visoke ideale. I meni se to sviđa. Znači, jednostavno, politika sfere interesa je mnogo zdravija i onda mi treba da vidimo u kojoj sferi interesa ili civilizacijskom krugu želimo da pripadnemo. A to svakako ne treba bude globalizam, propadajući liberalizam, vokizam Evropske unije. Znači, Trump je tek počeo što se tiče razgradnje Evropske unije i mislim da se tu jako dobro će se koordiniše iza scene i sa Moskvom. Naravno, tu su ljudi kao što su Viktor Orban i bilo bi jako dobro kad bi bio neko u Srbiji koji može da se priključi tome ideološki. Imamo isto tako, recimo, Fica, koji slično razmišlja, ima slične vrednosti. U Češkoj smo sad dobili nekoga ko će da naginje na tu stranu. Poljaci bi bili na toj strani kad ne bi bili toliko antiruski, jednostavno zadojeni. Jednostavno, oni su skoro nepopravljivi što se toga tiče, ali Trump ide na to i to će tek da bude. Evropsku uniju ne čeka dobra budućnost. Što se toga tiče, meni izuzetno drago.
Let's make America great again. To je jedini političar koji je održao svoju reč i na tome aktivno radi. Sada, hronološki, kad će krenuti na Kubu, kad će krenuti na Kolumbiju, kako će da li će čekati kad mu zafale politički poeni da krene na Kubu i Kolumbiju da sprovodi demokratiju? Sad, ajde da vidimo ovako što je uređeno u Venecueli i da li taj model, da li je održiv. Ti si uvek morao da imaš neko ideološko opravdanje za politiku gole sile, bar što se tiče ovog modernog doba. U 19. veku je postalo nešto što se zvala diplomatija topovnjača, gunboat diplomacy. To se baš primjenjivalo ne samo u Južnoj Africi, primjenjivalo se i u Aziji. Znači, pojavi se armada zapadnih plovila koji ti onda jednostavno ti naprave blokadu ili samo što se pojave na vidiku, na horizontu, otprilike zna se da je to pretnja upotrebom sile. I obično su tako iznuđivali ustupke. Međutim, u to vreme su, pogotovo Zapad, iza sebe smatrali da je civilizacijski superioran i da oni praktično dovode civilizaciju divljacima ili poludivljacima ili recimo zemljama kao što su Japan, koji su se zatvorile vekovima pa su zaostajale, a uz to su žuti, po znacima navoda pomalo i rasno inferiorni. Znači, u 20. veku ajde da napravimo svet bezmedim za demokratiju, pa da se borimo za ljudska prava. Sad, šta si istakao? To je problem. To je problem u smislu, ako kažeš samo mi hoćemo vaše resurse, jednostavno pokušavaju sad sa time narkoterorizam, ali to onda moraš da primjeniš na globalu. I onda moraš da napraviš neku vrstu međunarodne koalicije protiv toga, to nisi uradio. Ako samo se svede to, ovo je moja interesna sfera, ja ću tu da golom silom sprovodim stvari i uz to hoću vaše resurse ili da kontrolišem kome će da idu ili ne, to po meni nije održivo na srednji rok, zato što će doći do pobune unutar tih zemalja i onda ćeš se opet imaćeš izbor da li da se upustiš u te projekte takozvanog nation buildinga, to jest znači izgradnje nacija, praktično da im ti budeš tutor, a to mnogo košta. Evo, videli smo kako se to završilo u Iraku i Afganistanu, to su samo noviji primeri. Jedno je ovo što su radili u Venecueli, ovo je ekspediciona misija i mislim bilo je briljantno urađeno u smislu rezultata, ali ko veruje da to nije prethodno odrađeno, da je jedan deo unutrašnjeg kruga Madurovog prešao na drugu stranu ili ga prodao, da nisu napravljeni tu dilovi razni, taj je naivan. Ovo nije moglo da bude čisto vojna ili vojno obaveštena operacija. Ali da ti sada se oslanjaš samo na to, mi smo jači, prema tome možemo da intervenišemo bilo gde, to će da izazove, vrlo lako će da to napravi gerilske pokrete. Ima mnogo ljudi pod oružjem u Venecueli, susedna Kolumbija, oni već imaju, bivše gerile su na vlasti, ima mnogo ljudi koji ne vole Ameriku, ima mnogo njih koji će s polja da podržavaju gerilce na razne načine i ti ćeš da upadneš u probleme. Znači, ideološki gledano, nedostaje ti meka moć. To je ono što sad nedostaje Trumpu što se ovoga tiče. Ali ja gledam to sa druge strane, u smislu, znači, moralisanje, meni je smešno više moralisati. Prvo što mi je palo na pamet, sad Rusi imaju presedan, što se tiče Ukrajine, što se tiče Zelenskog. Šta to znači? Pa znači da, sutra da Specnac, recimo, uđe u Kijev, zarobi Zelenskog, odvede ga u Moskvu, šta mogu Amerikanci da kažu? Šta mogu da Amerikanci kažu? A šta može da kaže Evropska unija, koja sad, otprilike, pa mi pozivamo na poštovanje međunarodnog prava, ali Maduro je bio diktator. Znači, jednostavno, otprilike odobravaju to. Znači, sutra ti si, zašto ne mogu to da urede sa Zelenskim? Ili, meni je još bliže nešto drugo, nije mi prvo pao na pamet Zelenski. Prvo mi je pao na pamet Kurti. To jest, znači, srpska vlast će znati da
treba privesti čelnike narkodržave, državice, kvazi državice na našoj teritoriji. I ko će moći da morališe oko toga? Naravno, to treba da imaš saveznike za to. Ove gluposti koje priča Vučić usaju svoje kljuse. Kad ćeš ti, pa Rusi traže saveznike, a mi sad kao ćemo bez saveznika. I onda ide onaj deo. Ako se Madurova, Zelenskog i Kurtija priče donekle poklope, u smislu da se svuda spominje Vučić, kao što vrlo lako može da se desi, to je savršen marketinški trik za Trumpa da uhapsi Vučić i da kaže, evo, mi želimo da razrušimo duboku državu i hapsimo njihove izaslanike. Pa da, opet kažem, ne želim da se to nama dešava, želim da to mi radimo tamo gde treba. Jer mislim da ceo širi prostor treba bude naša sfera uticaja, a da mi pripadamo istom civilizacijskom krugu kao i Rusi. To lepo zvuči, ali dokazali smo da je neostvarivo. Nismo ništa mi dokazali. Jednostavno, propao je prvi pokušaj stvaranja Jugoslavije. Ko zna šta je bilo da nije ubijen kralj Aleksandar. Drugi je naravno nama nametnut, ali opet se otvaraju geopolitičke karte. Znači, jednostavno moraš da razmišljaš na takav način. Hoćeš da budeš objekat ili subjekat međunarodnog prava. Znači, jednostavno, međunarodnog prava u svetu ne postoji međunarodno pravo suštinski, mada neki put zgodno pozivati se na njega, ali moraš sad da gledaš da se sve pretvara polako u džunglu i da vidiš da imaš što više saveznika i da vidiš i šta je tvoja interesna sfera i šta je tvoja bezbednostna sfera. Ne vredi više. Vučić bi hteo da nas zarobi u predkumanovskoj Srbiji, očigledno. Eventualno sa Vojvodinom, ali šta će on da uradi na Kosovu i Metohiji? Pa pokazao je. Znači, predao je sever i sad kuka na Kurtija. A on je razorio tvrđavu koja je bila sever Kosova i Metohije. I šta sad? Jer on ima, šta on radi? Banjska? To. Pa mi imamo ljude koji to mogli da odrade kako treba i mnogo više od Banjske, ali nije on poslao takve ljude. Znači, jednostavno, nije on taj. Ali mi moramo tako da razmišljamo. Mi imamo mnogo Srba van teritorije Avnojevske Srbije. Mi ne možemo toga da se odreknemo. Ne možemo da se odreknemo izlaska na more. Jednostavno, ne možemo da se odreknemo Republike Srpske. Jednostavno, moraš da se prilagodiš situaciji i da tražiš saveznike. A ovo što Vučić radi odbrana i poslednji dan je otprilike odbrana režima. Kako možeš usiti u svoje kljuse u ovo vreme? Šta ćeš da radiš bez ruskog gasa? Šta ćeš da radiš? Šta ćeš da radiš? Evo, sad oni govore da će nam trebati mnogo energije za veštačku inteligenciju, pa kao gledaj nuklearke. S kim ćeš to da radiš? S kim? S čijom tehnologijom? Mi tu tehnologiju, nažalost, smo izgubili smo te stručnjake. Ako ne radiš sa Rusima, radiš sa Francuzima. Hoćeš da radiš sa neprijateljima nuklearni program. Znači, neko ti treba, na koga treba da se osloniš. Opet kažem, pa i Rusima treba. I Rusima je trebao strateško partnerstvo sa Kinom. I Kinezima je trebao strateško partnerstvo sa Rusijom. Iranu su potrebni Rusija i Kina. Kako mi možemo sada, kakva je to doktrina usaju svoje kljuse u ovom svetu sada? To su idiotluci. Nego oni znaju da su oni postali izolovani na međunarodnoj sceni, suštinski gledano, i oni sad otprilike od toga hoće da naprave imidž nekog herojskog otpora. Oni nas samo zakopavaju. I mi ćemo sad, postoji opasnost, ćemo dođemo u situaciju kako smo bili 90. godina. Znači, a bez razloga. 90. godina geopolitika nije išla u povoljnom smeru za nas. Sad se otvara da ide u povoljnom smeru za nas. Rusi posle ovoga, jedino ako Putin želi da igra neku igru koja meni sada nije baš poznata, ali mislim, Putin je pokazao da zna šta radi. Ali posle ovoga, kako Amerikanci mogu da budu kredibilni posrednici između Rusije i Ukrajine? Zašto bi ih Rusija prihvatila? Prihvatila bi nastavak toga samo kao neku igru na nekoj pozornici, čiji smisao ja ne znam. Možda bi postoje neki smisao, ali po meni je ovo zeleno svetlo u Rusima da samo udaraju još jače i da izađu na Dunav. A kad Rusi izađu na Dunav, geopolitika Balkana se menja. I šta ti tad hoćeš? Da budeš izolovan od toga? Kaže, ne, sve su velike sile iste. A Vučić je to praktično govorio, sve su velike sile iste juče. On to već neko vreme priča. I da do ovoga u Venecueli, ovoga vezano za NIS, njegovi mediji su već
krenuli sa pripremom javnosti za okretanje od Rusije, s kim ćemo mi onda da branimo sve Srbe koji žive u regionu, srpsku državnost, s kim? Sa Ursulom von der Leyen, sa Dancima. Meni se dopalo šta je Trump rekao, mislim da to rekao sinoć oko Danske, kaže, šta su to Danci uradili, pošto sam rekao da nam Grenland treba, šta su to radili? Razmislili su još jedne sanke na pseću vuču na Grenland, otprilike. Znaš, ti ćeš na njih da se oslanjaš, je li tako? Oni koji su priznali narko državu, državicu, kvazi državicu na svojoj teritoriji. Znači, mi sad dolazimo u opasnost da se pretvorimo u neku vrstu Severne Koreje, ali bez ideologije. Znači, jednostavno, jedna klika koja žele da ostane na vlasti po svaku cenu. Umesto sad da se deklarišeš, da se definišeš, mada njima sad skoro to nemoguće da se uradi. Rusi im više ne veruju, suštinski, Trumpu im uopšte ne veruje i sad brat Si je daleko, Kinezi će ovde da ulažu, ali će isto tako posmatrati da vide šta će se desiti sa ruskom imovinom. Znači, jednostavno, doveo sebe u idiotski položaj zato što je izabrao pogrešne, napravio, dobro, nije on napravio geopolitičke izbore, on je proizvod duboke države. Cela Srpska napredna stranka je jako dobar i kvalitetan proizvod duboke države koja treba da zamajava Srbe nekim kvazi patriotizmom, da mi slavimo konstantno uzmicanja i nove nacionalne poreze. Pa tome dolazi kraj i zato opet da se vratim, nervoza je tu, a svet definitivno posle ovoga što je urađeno sa Madurom više nije isti. Ali htio bih da dođem do toga, sad treba, mi imamo moralisanja u smislu ovog kidnapovanja lidera jedne zemlje. Postoje neke stvari, mene zanima šta će sve da izađe ako mu stvarno bude suđeno i ako to bude otvoreno za javnost. Jedna stvar je narkotrgovina. Da li će da se isto bave Smartmatikom, to je Dominionom, da li će to da se problematizuje, da li će možda da Maduro tu bude neka vrsta svedoka saradnika, kako i Venecuela učestvovao u nameštanju, to je krađi izbora 2020. godine. Druga stvar, postoje i vrlo kredibilni izvori koji govore da je u Venecueli, recimo, pripreman tim za pokušaj atentata na Trumpa. Trump to zna, to je sigurno nešto što je lično zamerio Maduru. Ako se to ispostavi da je tačno, to bi značilo da je Venecuela, to je pod Madurom, bila jedan bitan stub duboke države protiv koje se Trump bori. I onda ti možeš da počneš da gledaš stvari u drugom svetlu. Ja inače, međunarodno pravo dok god je koristilo, mogli smo se pozivamo na njega. Još neko vreme možemo se pozivamo na njega, ali moraš da shvatiš sfere interesa su te koji su, ide se ka tome i moraš da razmišljaš o tome gde ti želiš da budeš, gde je potrebno da budeš, gde je tvoj interes da budeš. A druga stvar što moram da kažem isto tako, ovo Trumpovo pozivanje na Monroevu doktrinu, mislim Larry Johnson, mislim da ljudi ovde znaju ko je Larry Johnson, on je bivši operativac CIA, on je sad jako gledan i kod nas. Ja sam glumio tebe, pa sam pravio intervju s njim pre 3 godine, kad je tek izbio rat u Ukrajini, pa se to pojavilo na aktuelnosti. Prvo sa Scottom Ritterom, pa onda sa Larry Johnsonom. Pa Larry Johnson je, znači on je radio prvo za State Department, pa onda kao analitičar u CIA. Mislim, neka ga ljudi googluje. Ja mislim da većina ljudi koji ovo gledaju znaju ko je on. On je, recimo, jako lepo razjasnio šta je stvarno 7. predsjednik Amerike, Monroe, teo sa tom Monroevom doktrinom. Znači, to nije bilo zeleno, to nije bilo, ajde kažemo, blanko dozvola Amerikancima da mogu da rade šta hoće, da kontrolišu svaku državu i njene unutrašnje prilike. Ne. Monroeva doktrina, ona je objavljena u 1823. godine, ona je samo bila, Amerika samo iznala stav da neće da dozvoli izvoz evropskog kolonijalizma u Južnu Ameriku. Ono što su još uvek kolonije evropske,
u Južnoj Americi, u to neće da se meša, ali zemlje koje su se i narodi koji su međuvremeno proglasili nezavisnost, ugrozit će stabilnost kontinenta i američke interese ako evropske kolonijalne sile se mešaju u njihove unutrašnje stvari ili pokušaju da ih ponovo počine. U tom smislu je tu podvučena crta. Znači, nećemo izvoz evropskog kolonijalizma u novi svet, to je pogotovo u južnu hemisferu, u Južnu Ameriku. To je suština, ali istaknuto je u tom Monroeovom govoru da su protiv mešanja u unutrašnje stvari drugih država. Sad, posle u 19. veku, naravno, američki predsjednici su to tumačili u ključu kojim su hteli, pa su izazvan je rat sa Meksikom da bi se oteo Teksas, pa posle Kalifornija, Arizona, Novi Meksiko i tako dalje. To je urađeno posle smo imali uzimanje Kube od strane Španije, imali smo tu diplomatiju topovnjača 19. veka, ali to nije bio samo američki specijalitet, to je prvo bio specijalitet evropskih kolonijalnih sila. Ali hoću da kažem, Trump tumači Monroeovu doktrinu na način na koji nije bilo originalno namenjena. Znači, otprilike, ovo je sve naše i ovo je naša sfera interesa i svi drugi ima da to uvažavate i da ćutite. Ali, recimo, jedna od prvih reakcija u kineskim društvenim mrežama, pa mi možemo ovo da uradimo sa Tajvanom. Šta nas sprečava da ovo uradimo sa Tajvanom? Sa njihovim kvazi predsjednikom da ga zarobimo i odvedemo u Peking. Znači, hoću da kažem, i u Moskvi i u Pekingu su se već su, da kažemo, psihološki, već je odmah primenjena analogija i nema šanse da više to neće biti na njihovom umu. A zašto bi oni postupali drugačije? Ako Amerikanci sebi daju pravo da rade ovako, pa Rusi i Kinezi će dati sebi mnogo više prostora da urade ono što smatraju da je u njihovom interesu i onda ulazimo u klasičnu podelu interesnih sfera. To bi verovatno bio na srednji rok stabilniji sistem nego koji sada postoji. Ako postoji dogovor, recimo, veliki, globalni, Pekinga, Moskve i Vašingtona, koji bi tu bili negde, ajde kažemo tu negde i možda Indija, eventualno, i ne znam ko još, i jednostavno da se podeli sfera, recimo, BRICS i ostaci s tim što ja ne znam, Amerika, Amerika, jednostavno, ali mislim da Kina i Rusija neće se utopiti samo u BRICS. U svakom slučaju, podela interesnih sfera bi bilo neko stabilnije rešenje od ovoga sad, jer videli smo ovo više ne funkcioniše. Koja su 3 realna scenarija za Vučića s obzirom na nove okolnosti? Da, stvari su se stvarno promenile. Ja bih volao prvo da vidimo kako će se ova stvar oko NIS-a razrešiti. To je sada još uvek je nejasno šta se tu dešava, šta će se na kraju desiti, ali u svakom slučaju tu se na primjeru NIS-a se videlo koliko Vučić slabo stoji u Vašingtonu i u Moskvi. Moskva mu produžava gasne aranžmane po 3 meseca. On vidi se da nije zadovoljan njima. On je valjda očekivao od Moskve da im oni kažu da, uzmite vi to, pošto vama to treba. A s druge strane nije dobio izuzeće od sankcija, recimo kako je dobio Orban. Znači vidi se da Orban daleko bolje stoji. Dodik je uspio da se skine sankcije sebi i za još 48 ljudi i pravnih subjekata u Republici Srpskoj. A jedino Vučić sada tu dobija sankcije i nikako ne može on sam ništa da uradi da bi ih skinuo. Znači, sad je po meni procena, vidjet ćemo mnogo će zavisiti od toga kako će hteti da igraju Moskva i Vašington i kogod će dati pogon pravi ovoj takozvanoj studentskoj listi kada ona dođe na red. Znači, tu su stvari koje se dešavaju u pozadini od kojih će mnogo toga zavisiti. Jer mislim da su ljudi shvatili, ti ne možeš samo da izađeš na ulicu i da govoriš uva Vučić i da se promeni vlast. A promene vlasti ne dolaze bez učešća velikih sila i bez nekih službi i bez ozbiljnijeg novca. Znači ti bez nečijeg bezbednostnog aparata i nekih medija i nekog novca, ti ne možeš da promeniš vlast nigde, ni u jednoj zemlji na svetu, ni u velikim silama to ne možeš da uradiš. Znači,
Biće jako dinamično. Sad je samo postavlja pitanje, se kažem, kako će to u pozadini, da li će da dođe do nekog dogovora između Vašingtona i Moskve što se tiče nas, kakva bi to bila tranzicija vlasti ili kakva bi to bila, ajde kažemo, stabilizacija da bi mogli da se održe izbori koji bi svi priznali. Jer mi imamo recimo veliku opasnost ovde sad od scenarija koji je vrlo realan. Raspišu se izbori, pošto nijedna strana, niko nikom ne veruje, niko neće da prizna rezultat onoga koji je nominalno pobedio na tim izborima. I onda možemo da imamo još veći haos nego što smo imali pre. To je velika opasnost. Znači, moraš da imaš neku stabilizujuću situaciju i to se ne vidi za sad. To bi moglo da bude Srpska pravoslavna crkva, ali za sad se to nije desilo. Ako to Srpska pravoslavna crkva nije u stanju da okupi sve političke aktere za jednim stolom, a o tome odavno govorimo i interno, i Nestorović je to pominjao nekoliko puta, i to je po meni najbolje, to bi bilo najbolje rešenje koje bi bilo čisto u našim rukama. Bez toga nema ničega drugog što može da okupi ljude s potpuno različitih pogleda, vrlo neprijateljski nastrojenih jednih prema drugima, da se dogovore oko nečega, oko pravila igre koje će da poštuju, čiji će rezultate da poštuju. I to je velika opasnost. I zato kažem, ovog puta, nažalost, bit ćemo pomalo i, ne pomalo više, ćemo biti, ajde kažemo, predmet nekog spoljnog uplitanja ili spoljnog uticaja i od toga mnogo će zavisiti raspad kod nas što se toga tiče. Evo vidimo u Bosni i Hercegovini, to jest u Republici Srpskoj. Nije im se dopalo ovi rezultati izbora i poništavaš lepo izbore, rezultate na onim mestima gde je pobedio kandidat koji se nama ne dopada, Karan, koga je Dodik odredio kao naslednika, i sad ćemo da ih ponavljamo. Ne znam, i sad je pitanje šta će da bude i tu. Znači, to je spoljno uplitanje. Ovde, Evropska unija kaže ne priznajemo izbore i nisu bili dovoljno demokratski. Šta? A može vrlo lako to da se desi. Ili može Trump da kaže. Da, možda će tako teti da dokusuri Vučića. Ne, izbori su namešteni. Znači, ne može sad da se kaže, ali vrlo je nestabilna politička situacija u zemlji zato što jednostavno je potpuni gubitak poverenja međusobnog i naravno kredibiliteta vlasti. A vlast je počela da gubi kredibilitet i autoritet na Kosovu. Još 2012. 13. godine. Rusi se jako pasivno ponašaju kad je u pitanju spoljna politika. I to će ih koštati mnogo. Rusi još uvek, oni su, dok je postao Sovjetski savez, možete da mislite o njihovoj ideologiji šta god hoćete, ali to je bila njihova meka moć. Komunizam, dekolonizacija, oni su na taj način stekli uticaj u Africi, u trećem svetu, na globalnom jugu. A sadašnja Rusija nema tu vrstu ideologije koja može da projektuje, nego do sad su bili prilično legalistički su bili nastrojeni, kao čuvamo međunarodno pravo. Mislim da to neće biti dovoljno u nekoj bližoj budućnosti. S druge strane, Rusija je sebi kupovala vreme. Mislim da, kogod je recimo gledao onaj intervju, to je dokumentarac koji je radio Oliver Stone Putina, Putin je pričao o kako je bilo stanje u zemlji kad je preuzeo vlast. 50.000 je svega bilo ruskih vojnika koji su bili borbeno sposobni. 50.000 za Rusiju je ništa. Bukvalno ništa. Tek 2018. godine je Putina predstavio ovo hipersonično oružje, na primjer. Tek po početku specijalne vojne operacije u Ukrajini je mogla da se, ajde kažemo, da se razvije u punom zamahu taj ruski vojno-industrijski kompleks. Oni sad, kaže, proizvodnja nekih vrsta oružja i municije skočila čak za 20 puta, pa i više. Oni su sve to morali da dižu ponovo i da modernizuju. Znači, ja mislim da je Putin isto tako shvatio da mora malo da kupi vreme, da stabilizuje situaciju unutar zemlje na međunarodnom planu koliko je god moguće, ali sad ulazimo u jednu novu fazu
Rusi su se skoro religiozno držali principa ne mešanja u unutrašnji odnos o stvari drugih zemalja. Zato su dobili Ukrajinu pod nosom. Oni nisu, da su oni, Amerikanci su tamo uložili 5 milijardi dolara samo u promenu režima. Rusi su ulagali u poslove, njihovi tajkuni su radili sa ukrajinskim tajkunima. Ja sam čuo cifru u Rusiji, 200 milijardi dolara kao ode 2014. godine. Ono što su Rusi biznis ulagali u Ukrajinu. Oni nisu ulagali u meku moć. Ja pretpostavljam da će to sada da se menja, ali opet kažem, ja uopšte ne želim, neću da se postavim u smislu ja znam šta bi Rusi trebalo da radi. To je toliko glupo, jer vidimo rezultate. Kad je Putin došao na vlast, na što je ličila Rusija, šta je sad postala Rusija? Oni su se iz duboke rupe su se oni iskopavali. Ali ta vojna nadmoć može da se sroči sve u jednu rečenicu kad su Persijanci napali Spartance, kad su napisali pismo. Ako tu dođemo, sve ćemo vas pobiti. Da. Moramo da zaključimo za emisiju Ajde. To za Vučića koji dali poruku, rekli su ako dođemo tu, sve ćemo vas pobiti. I onda su Spartanci odgovorili samo ako. Da. Pa jedno su Spartanci. Ja bih volio da smo mi bili do kraja Spartanci, 90. godina. I ja sam tad bio sveže iz Amerike i znao sam njihov mentalitet. I smatrao sam da Srbi treba da imaju, u suštini imamo sličan mentalitet i da mi trebalo s kaubojima nastupamo kaubojski. Međutim, mi smo imali bukvalno ljudi koji su bili plašljivi, koji su vodili politiku. Preterano su se plašili tog zapada koji tad nije bio spreman da interveniše. I mislim, ja znam posle kako se završila moja politička karijera u Republici Srpskoj i posle cela ta matrica, pre DOS-a, posle DOS-a, kogod se više uvlačio strancima, to je zapadnjacima, taj je prolazio. Kao otprilike, mi smo mudri, vi ćete nas uvedeti u rat. Pa evo što smo dobili. Znači, Amerikanci te poštuju kad pokažeš zube. Kad pokažeš zube, recimo, to je Dodik shvatio. I mnogo bolje prolazi. Znači, njemu nije zamereno što je išao kod Putina kad je počela specijalna vojna operacija. A Vučić je se uprpio. Čak mu nije ni zamereno kad je u Vašingtonu obaro stolove tamo od nervoze. Eto, to je ekskluzivna informacija. Pa ne. Ja se ponašao kao kauboj. Pa evo, ja sam kao nešto će ti se desi. Ja sam to, kad sam bio u delegaciji Republike Srpske 1997. godine u Vašingtonu, ja sam toliko iznervirao ovoga naslednika Holbrooka da je bukvalno naredio obezbeđenju da me izbaci iz zgrade State Departmenta. Ja sam posle toga, zato što sam mu se smejao u lice kad je počeo da nam preti i njega je to za malo dobije srčku. Ali mi smo ostali u Vašingtonu posle još 3-4 dana. Ništa mi nije bilo, a to je bio vrhunac te hegemonije jednopolarnog sveta. Zato što ja znam da su argumenti bili na mojoj strani i drugo, ne smeš da pokažeš strah. Znači, jednostavno, to naši političari, mi imamo većinom bednike koji su inferiorci, koji misle što se dublje uvučem u zajednicu, u nekome strancu, to će biti bolje po mene i zato smo mi izgubili mnogo onoga što smo 90. godina akumulirali kao neku meku moć srpsku. Otprilike mi se borimo otprilike protiv svih, sami protiv svih i nekako istrajavamo. Znači, bukvalno su nas inferiorci, kukavice, bednici, korumpirana ološ, moram tako da se izrazim, su nas doveli u situaciju da mi se treba da moljakamo. Znači, Mile Dodik je to shvatio. Tad ja sam počeo da menjam svoje mišljenje o njemu. Ja sam imao suprotno mišljenje o njemu pre. Znamo svi kako je došao na vlast uz pomoć Amerikanaca. To je sve svima jasno, u to vreme jeste, ali ja poštujem svakog ko ume da evoluira. Mislim, i Orban je bio Soroševac, bio Sorošev stipendista.
jednostavno, pa su evoluirali. Dodik je shvatio da moraš tvrdo sa njima i čvrsto, to je jedini način da te poštuju. Bitno je da imaš argumente, da si spreman da staneš iza njih i da nisi ucenjan, da nemaju nešto od tebe i što mogu da izvuku iz fioke. To je najbitnije od svega. I onda možda se nosiš s njima, a mi to nemamo. Mi imamo u Beogradu ljude bez kičme, bukvalno bez kičme. To je naš najveći problem. Da ima kičmu, drugčije bi ga i Trump tretirao. Prvo, on bi bio za Trumpa, ne bi bio za Kamalu Harris. Ko sa kičmom može da bude za Kamalu Harris? Stvarno. I za Hillary Clinton. Mislim, na stranu sve koliko nam je to nanelo štete. Kakva ti ličnost moraš da budeš? Koje su tvoje ubeđenje uopšte? U ovom svetu koji se stvari, koji se pravi, moramo da se resetujemo, da budemo Spartanci opet. Kad smo već kod tog restarta, ajde da kažemo, postoje dva scenarija. Jedan je da zbog Madurovog svedočenja i svega što Amerikanci pre toga su imali u fioci vezano za Vučića, da ga drže još kraće na lancu. A druga stvar, pošto mu je istekao rok trajanja, reći će pomeri se Vučiću, evo ga naš novi dečko, objasni mu to ukratko šta sad treba i on će u buduće da vlada. Ovako, ja ne bih voleo opet da se takav scenarij desi tako kod nas, tako oguljeno. To će sad biti pitanje da li, ja mislim da će kod nas ipak da se tu, mislim da Trump neće uraditi, ne bi uradio ovde što je uradio u Venecueli, a i tu je bilo konsultacija sa Rusima, ajde samo toliko da kažem. Za Venecuelu? Da, apsolutno. Kod nas, ja mislim da je Trump uvažava da bi ovo trebalo da bude neka ili ruska sfera uticaja u neki civilizacijski prostor koji nije njihov i pretpostavljam da ovde ne bi tako postupio, ali recimo da dignu optužnicu protiv, ako ne Vučića, onda nekog iz njegovog okruženja, da, ili dovedu sankcije. To se postaje pitanje, neko će u nekom trenutku postupiti. Da, verovatno će biti sankcija, bar i to je ovaj novi zakon o Zapadnom Balkanu, koji je pridodat ovom velikom zakonu o sredstvima za budžet, za odbranu. I onda se tu kače razni zakoni i sad nije to Trumpov zakon, ali neko će to da koristi, a Trump sad ne vidi neki interes da brani Vučića, osim ako mu iz Moskve ne kažu, slušaj, sačekaj još malo, treba nam malo vremena i tako dalje, on bi to uvažio. Ja sam ubeđen u to. Znači, ne bi to išlo tako ogoljeno, osim ako ne bi se dogovorili tako, a da mi ne znamo za to. Da u stvari to opet ide na ruku Moskve. Znači, to može se desiti da mi ne znamo da je dobio neko zeleno svetlo iz Moskve, aj ti malo udarim packe. Kao što je ovo bilo vezano za dizanje optužnice zbog falsifikovanja dokumentacije oko skidanja statusa kulturnog dobra sa Generalštaba. Znači, svašta može da im se desi, zato što su muljali. Znači, ima jedna stvar koju ovde mnogi ovi sitni političari ne shvataju. Oni su došli na vlast uglavnom muljanjem. Došli su do nekog statusa, diploma, muljanjem. Ali to može ovde da prođe. To na međunarodnoj sceni muljanje ne može da prođe. Može da prođe možda na kratak rok, a ti ispadneš šibicar vrlo brzo i tako te percipiraju i onda će tako da te tretiraju. Sad, ako imaš nuklearno oružje, tolerisat će te. Ako ga nemaš, njima da te tretiraju kao gnjidu i tako ćeš na kraju da završiš. Nažalost, kod nas se na takav način muljalo, između ostalog, najnoviji primjer je Generalštab. To je debakl. Izbori će biti 2027. po regularnom toku. I sad ono što može da bude veliki problem Vučiću, a to ste primetili da posljednjih, ajde kažemo godinu i po danas, vrlo često padale što nastrešnice, što plafone, ali bez žrtava. Da. Pa, u Inđiji je prekjuče pala na dečijem klizalištu. Ako se desi još nešto što liči na nastrešnicu, ja ne znam kako bi ova vlast opstala više. To ću da kažem. To ubrzava proces da bude 2026, ali ne 7. Apsolutno. Može, pa tako se sve sada, prvo, oni će kad tad da počnu da žanju plodove onoga što su radili. Da se ne forsira kvalitet, nego podobnost, burazerske veze, partijske veze, nesolidnost.
to će morati negde da se odrazi. Mi vidimo ovo, recimo, ova železnička stanica u Prokopu, kako to izgleda, na što to liči. Ako se desi nešto što liči na nastrešnicu i opet neko, ne daj Bože, strada, ja ne znam više kako će moći narod da se umiri. Oni više kako će imati kredibilitet da opstanu. Sad, opet, tad može da postaviš pitanje, a moraš to da, ako hoćeš da budeš krajnje pošten, da li će to da bude zbog javašluka ili je neko rešio da ga sklanja, pa je to napravi, diverziju. Znači, ja opet, nije ovo podrška teoriji za koju nema ni jedan dokaz da je bilo diverzije što se tiče nastrašnice. Ali su više nastrašnica umeđu vremenu pala. Ali može, da, i sad, ja mislim, dosta toga je javašluk, može sve javašluk. Ali u nekom trenutku, ako se desi, ne daj Bože, neka nova havarija koja će da odnese ljudske živote, može da se postavi pitanje šta je to. Međutim, to većinu ljudi neće zanimati. Jer na kraju krajeva, ako ti se to dešava u državi, javašluk za to treba da platiš. Neko može treba da plati i zatvorom, neko može čak i glavom. A ako ti je tako izbušena država, da neko može da ti pravi takve vrste diverzija, znači da opet ti nisi sposoban da vodiš državu. Sad mi pada na pamet scenariju, to je vrlo realno, da zbog neke nesreće narod izađe na ulice. Da. I onda Vučić naredi da se puca. I onda Amerikanci vide, pa ovo je savršena prilika da mi sprovedemo demokratiju i da ga uhapsimo zato što je sproveo zločin nad svojim narodom. Pa to je pretnja, recimo, koja je upućena sad Iranu. Sad se upućuje ta pretnja Iranu. Trump je to rekao. Ako budu pucali na demonstrante, intervenisat ćemo protiv njih. Da, ali mislim, Iran je nešto drugo. Drugo, tu je Izrael direktno zainteresovan. Mi smo i dalje zemlja trećeg sveta. Ne, ali nije isto. Iran je predmet američkog interesovanja još od 79. godine, od pada šaha i uzimanja taoca u američkoj ambasadi. A pogotovo što je na meti Izraela. To je za Amerikance skoro zakon, pogotovo na Bliskom istoku. Srbija nije u takvom položaju. I opet kažem, nisam siguran da bi to Trump uradio bez da ne pita Ruse, a ne znam da bi Rusi tako nešto hteli da se desi. Ali popravili bi sliku u Americi u Srbiji. To je veliki plus za njih. Za buduće neke stvari. Pa ne znam da bi popravio. Evo, ja ne verujem da bi većina naroda u Srbiji to želela. Evo, ja koji sam suorganizator prvih protesta protiv ove vlasti, mislim da se vi ne ne bi volao. krećete među ljudima koji su zapravo većina. Kao i mnogi koji gledaju ovu emisiju. Mislim, mi ne možemo sad da kažemo 100% da je tako. Ja govorim šta je moja procena. Ja mislim da većina ljudi ipak to ne bi htela da se desi. Možda grešim. Možda bi većina htela, ali to ne menja moje mišljenje. Ja ne bih htela da se to desi. Ja bih htela svako ko je odgovoran za bilo šta odgovara u Srbiji, a ne da ga neka spoljna sila kidnapuje i da mu sudi u njihovim sudovima i da ga drži u njihovom zatvoru. Jedan Milošević, to poniženje je već dovoljno. I svi ovi ljudi koji su izručeni u Hag, to je takva nacionalna sramota koju ćemo dugo trebati vremenom da to ispravimo. Ne bih želeo da se to desi ni Vučiću. Samo toliko. Znači, jednostavno, nek se to razreši ovde, ali ne da dođu helikopteri američki i da specijalci ga kupe odavde. Ali opet ponavljam, to ne bi moglo kao ni kod Madura da ga ne proda bar deo okruženja, kao što se desilo Miloševiću na kraju krajeva. To nikad ne biva. Vi da biste uzeli vlast u bilo kojoj zemlji, vi morate da preuzmete deo aparata bivše vlasti. Morate to da uradite. Pa čak su i komunisti ovde to radili kad su došli na vlast, onako krvavo kako su došli na vlast. Trebali mi jedno vreme ljudi koji imaju nekog iskustva za početak, bar u državnom aparatu, to važi za sve. Znači, da nemamo tu iluziju sad, niko ne valja, potrebni su ti ljudi koji znaju kako sistem funkcioniše. Ali kažem, da bi došlo do promene sistema, ti moraš da kupiš deo sistema, da se okrene protiv onoga koji je
i da se okrene, jednostavno da se okrene protiv onoga koji se odnosilo sistema. Inače ne možeš to da uradiš. Znači, verovatno bi onda bio neka nagodba. Ako bi se to desilo Vučiću, to znači da su ga prodali njegovi na prvom mestu. Ali to ne isključujem. Ili oni su interesna grupa na prvom mestu. Neka mi neko kaže gde je tu ideologija. Gde su tu ubeđenja? Pa nema ih. Nema ih. Da ima, nikad ne bi uradili ovo što su radili sa Kosovom i Metohijom. Ono što sam siguran jeste da Aleksandar Pavić nije nosilac Cepterovog dezodoransa i za kraj ove emisije on će ga dobiti posle malo duže pauze. Izvolite, to je najbolji dezodorans na svetu, parfemskog tipa dezodoransa. Vama hvala što ste nas gledali.